Tata, idem ja u školu. Dolazi mamu. Šta je sad bilo? Pre nego što odeš da čujem abecedu. Ja moram. Moraš. A ne znam baš. Da čujem ono što znaš. A, B, C, D, E, F, G. Ne znam, majke mi. Mrš u školu. A dobra, evo idem. Stisnite pusu ko želite gledati još klip 8 ičkom.